Dobro veče, baš mi je drago što vas vidim u ovolikom broju. Obično kad ja radim nema nikog živog. Znam šta vam je čudno, smrt priča srpski. Nedavno sam bio u Zagrebu, zamislite kako su oni čudili tek. Izvinjavam se što izgledam ovako malo neugledno, ispijeno. To je zbog onog idiota što je smislio da zlo nikad ne spava. A i mamuran sam, sinoć sam išao u kafanu sa mojim prijateljima Rat, Glad, Kuga i ja. I napili smo se kao životinje, toliko da je Kuga počeo da viče, aj u zdravlje. A ja sam odgovarao sa živeli. Ali ne bi se toliko napili da Glad idiot nije rekao konobaru da odnese meze. I na kraju večeri Rat teo da se pobija s nekim momcima, ali naišao Nenad Čanak pa digao ruke Ratu. Ja. Osjetio gusto. E onda tako, posle kafane uzmem, ustanem, vidim lep dan, ko stvoren da ga upropastiš nekom. Uzmem šahovsku tablu, kariranu košulju, reko idem ja u park lepo, da s penzionerima proverim šta se tamo dešava. To se zove vuk u jagnjećoj koži. Sednem na konja, odem u park, počnem da igram partiju i u jednom trenutku, jedan od matorih onih što kibicuju, kaže, aha, ode konj. Reko, šta ode, vidiš da ga čuvam ovde s lovcem, ovde s kraljicom. Kaže, ne, to idiote, nosi ti pauk konja tamo, nisi ga dobro parkirao. Ja šta ću dole, strčim, vidim onaj tamo upisuje iz parking servisa. Ja znam da sam konja parkirao na dobro mesto, nego se kretem premestio na zelenu površinu. Kaže, nemoj rođače da mi pišeš ništa, znaš ti ko sam ja? Kaže, ma moram. Znaš ko sam ja, sam smrt. Kaže, znaš ti ko sam ja, sam iz parking servisa. Šta ću jačije, popustim. I onda sam morao ovde da dođem prevozom. Dođem do onog autobusa, uđem unutra, rekao, a ja mislio, ja sam smrt. Kao što vidite, nos nemam, ali taj smrad sam osetio. I čim sam ušao, svi pozeleneli od straha, svi mislili, ko da komunalna policija ušla, čoveče, da? Jedna bakica odmah, evo, ustala s mjesta, ustupa mi mjesto, kaže, evo, sedite, zdrava sam, ne moram da sedim, evo, baš sa aerobika idem. Evo, ne lupetaj, baba, sedi, nisam ovde poslovno, opusti se, samo da idem da sedim. I tako, teži putem sam došao do ovde, ali eto, isplatilo se. A isplatit će se još više kad sutra vidim naslove u novinama. Smrt nastupila kod Ivanovića. Hvala vam što ste me saslušali. Pa se vidimo. Za koju godinu? Ima vremena, vidjet ćemo se. Pa nema baš puno, ali vidimo se. Dame i gospodo, Srđan Dinčić kao samostni kosač.